Poštovani gledalci, pozdravljamo vas na početku 41. emisije Nas je 10%. U ovom izdanju moći ćete da vidite dve priče iz jednog grada. Boravili smo u Zrenjaninu i posjetili smo dve naše divne dame. Prva je Kristina Živonkić. Ona je plesačica u kolicima i već 30 godina je osoba sa invaliditetom. Uskoro, tačnije 6. i 7. juna, u Beogradu će se održati otvoreno prvenstvo Srbije u plesu u kolicima. A na početku vam predstavljamo Milicu Knežević. Milica je bila učenica prvog razreda srednje škole, sportista, odbojkašica, imala je neke svoje snove. Međutim, posle teške saobraćajne nesreće, maja meseca 2009. godine, njen život je krenuo potpuno novim tokom. To je bukvalno bio jedan trenutak ili možda čak i delić trenutka koji je promenio apsolutno ceo moj život i sve ono što sam ja nekad i bila i što sam mislila da ću biti, tako da to je bila saobraćajna nesreća koja se dogodila apsolutno neočekivano i bila je, mogu reći, poprilično katastrofalna. Tako da, ja sam nakon te nesreće ostala potpuno paralizovana. Nesreća je bila teška. Vratit ćemo se na taj moment, ali da kažemo našim gledalcima, ti si do tada igrala odbojku, bila si sportistkinja, tako. Imala si neke svoje snove, neke svoje ciljeve. Ja sam bila neko ko je voleo sport jako, prvenstveno odbojku. Imala sam velike planove i zaista sam se mnogo trudila na tom polju. Pored toga tu je bila i škola sa kojom sam također imala velike planove i prosto kad se moja nesreća dogodila, sve je to nekako, da kažem, palo u vodu za neko vreme. Jer sam i po prognozama lekara i po bukvalno onom kako sam vidjela u kakvom sam stanju smatrala da je moj život gotov, da tu više nema ničega dalje, ali onda sam već nakon nekog vremena shvatila da mogu da nastavim sve ono što sam planirala, možda neke stvari moram da prilagodim ili da ih uradim na drugačiji način, ali da mogu da nastavim šta god da sam planirala. Sve se to desilo pre 6 godina i za ovih 6 godina Milica je mnogo toga pregurala preko svoje glave. Velike povrede su bile u pitanju i stanje u kome si ti sada je u stvari perfektno u odnosu na ono što je bilo. Jeste, to je potpuno tačno. Ljudi kad me vide nekad misle kao, znaš, jadna ona ili tako nešto, ali ja sam presrećna u kakvom sam stanju sada u odnosu na ono kako sam bila posle nesreće. Dakle, bila je lobanja povređena, ti si bila potpuno nepokretna, da kažemo, gledalcima, dakle, od vrata na dole, ali, kažemo, za ovih 6 godina mnogo snage, energije, truda, pre svega tvoja želja, ali i trud i tvoje mame i sestre mlađe koje su bile sve vreme uz tebe. Jeste, ja jesam imala i jaku želju i volju da budem bolja od onoga što sam bila, jer teško da je moglo da bude gore, ali naravno sigurna sam da sama ne bi ništa od ovoga postigla i svi oni koji su bili svo vreme tu uz mene i pomagali mi i podržavali me i prosto i oni su mi davali snagu da ja nastavim da radim i na sebi i ono što želim i šta god drugo. Završila si srednju školu, to moramo reći gledalcima. Dakle, 3 godine srednje škole su završene posle nesreće. Da. Sada planiraš da studiraš u Zrenjaninu, ali tu ima određenih problema sa pristupačnošću, ili tako, škole? Pa jeste, nažalost, kao i većina ustanova, objekata i svega, bukvalno u Srbiji i ovaj fakultet je nepristupačan, apsolutno za mene, ali ja se iskreno nadam da će to uspeti da se reši. Vraćamo se sada na tvoj veliki put oporavka. Svaki dan je donosio nešto novo, a tvoja porodica, mama, pre svega,
i ti ste prošli Evropu sve, dakle bili ste u Rusiji, bili ste u Americi i to je ono što našim gledalcima treba da kažemo, da svako ko želi, može, ko hoće, da može da nađe svoj put, je tako, oporavno? Tako je. Bilo je, i kada sam prva pokrenula, da kažem, tu priču, prvo mog odlaska za Rusiju, a zatim i za Ameriku, naravno da je tu bilo komentara da je to bacanje para, da gubim vreme, da bez veze idem na drugi kraj sveta, da mučim i sebe i majku koja će ići sa mnom i da prosto to nema nikakvu svrhu. Ali je sve to što sam ja tamo postigla bukvalno premašilo i sam novac koji je dat za to i sav i moj napor i sam napor bilo koga ko je učestvovao u svemu tome. Tako da ni jedan jedini negativan ishod svega toga nije bio. U Rusiji je bilo lečenje matičnim ćelijama, a šta se desilo u Americi? U Americi se provela skoro koliko, pola godine? Jeste. U Americi sam ostala skoro pola godine i tamo sam bila na programu rehabilitacije koji se sastoji od specijalizovanih vežbi. I ja sam za taj program verovala da je jako dobar, ako ne jedan od najboljih na svetu, zbog toga sam i otišla tamo. Ja sam, kažem, hvala internetu, istraživala kakve su moje mogućnosti, kakve su bile mogućnosti nekih drugih ljudi koji su u sličnoj situaciji i tako sam i pronašla između ostalog i taj centar. I onda sam se koliko god je to bilo moguće raspitala kod nekih koji su tu već bili, kod onih koji drže taj centar i nijedan jedini loš komentar nisam čula, niti jedno loše iskustvo i nije bilo razloga da ne verujem da će tako nešto i meni pomoći. Šta je ono što je specifično, što je tebi ostalo u najupečatljivijoj uspomeni, a što može da se primeni i u Srbiji, a ti imaš želju da taj iskustvo preneseš? Sam taj program se sastoji od specijalizovanih vežbi koje se rade na nekim, da kažem, više ili manje uobičajenim spravama i prosto je to nešto što sam sigurna da može da bude i ovde i zbog toga, i zbog sebe same i zbog jako mnogo drugih ljudi kojima je tako nešto potrebno, sam rešila da to svoje iskustvo prenesem, da se to ne zadrži samo na tome, da to ni ne ostane samo nešto što ja znam ili nešto što sam ja prošla, već da pruži mogućnost svakome onom ko bude želeo da proba tako nešto. Ti si uspela da se praktično vratiš u koliko toliko normalan život tim vežbama, ali pre svega svojom voljom. Ti, između ostalog, sada igraš i stoni tenis i slikaš, možeš sama i tako da se služiš, da jedeš, da se lepo našminkaš. Dakle, svi ti koraci mali su se skockali sada u nešto čime si ti zadovoljna. Jesu, ti jako mali koraci su prerasli u nešto jako veliko. Došlo je do toga da ja mogu da odem da ronim, da mogu da odem na bazen da plivam, da mogu da se bavim bilo kakvim hobijem kojim ja želim, da mogu da... Prosto sam shvatila da mogu da uradim apsolutno sve što hoću. Možda ću morati nešto da uradim na drugačiji način, možda će mi nekad trebati nečija pomoć oko nečega, ali da svakako mogu to da uradim. I jedna poruka svima koji nas sada gledaju, a koji su nekoj vrsti apatije, možda su skoro doživjeli neku traumu, ne znaju kako, kuda, čime. Jedna poruka ohrabrenja. Pa ja to uvek govorim svima i to je stvarno tako, bez obzira, kažem, kakav neko imao problem, jer svako, ali apsolutno svako ima neku vrstu problema i uvek kažem da nikad ne treba da odustanu od onoga što žele, ma šta to bilo, i da uvek treba da se bore, bez obzira koliko se nekad to teško činilo. I evo za sam kraj, Milica ima samo 22 godine, ali sigurno ima i velike snove. Čemu sanja Milica? Pa meni je sad cilj da završim fakultet. Mislim prvo da ga upišem, pa da ga završim. I ima tu još mnogo stvari koje ja želim da uradim i sigurna sam da ću ih uraditi pre ili kasnije. A ključna reč o svemu je i reč volje, želja
snaga i trud. I ljubav. I ljubav, definitivno. Pre nego što vam predstavimo našu plesačicu u kolicima, Kristinu Živankić, evo još malo saveta iz pravnog ugla. U našem važećem zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju pravo na invalidsku penziju ostvaruje ono lice koje po nalazu nadležne lekarske komisije izgubilo potpuno radnu sposobnost. Tu ocenu radne sposobnosti utvrđuje nadležna komisija lekara veštaka u Fondu penzijskog i invalidskog osiguranja. Naravno, ocena je zasnovana na dokumentaciji koje to lice priloži u svom zahtevu, medicinskoj dokumentaciji koju to lice priloži i koja predstavlja neku istoriju njegove bolesti, odnosno onih zdravstvenih problema koje ono ima. Kada taj zahtev predaje na teritoriji opštine gde stanuje, odnosno filijali koja je nadležna za tu lokalnu samoupravu i posle toga dobija poziv za ocenu radne sposobnosti. Ukoliko lekarska komisija veštaka, lekara, utvrdi da je izgubilo radnu sposobnost, znači da nije sposobno ni za jedan posao da obavlja, onda se u Fondu penzijskog donosi rešenje o tom pravu, s tim što se naravno cene uslovi u pogledu staža, da li je ta osoba, da li ima dovoljno staža, ukoliko je uzrok invalidnosti, bolesti ili povreda van rada. Ako je uzrok profesionalna bolest ili nesreća na poslu ili povreda na radu, onda su uslovi drugačiji. U pogledu staža, naravno, kraći i manji uslovi. Dovoljno je i da ima 1 dan staža da bi mogao da ostvari pravo na invalidsku penziju. Znači, 4 uzroka imamo koji proizvode i dovode do gubitka radne sposobnosti, potpunog gubitka radne sposobnosti. To je bolest, povreda van rada, profesionalna bolest i povreda na poslu ili nesreća na poslu. Za svako od ova 4 uzroka postoje posebne zakonske regulativa i određuje šta su te situacije i kada su te situacije. U pogledu staža drugačiji su uslovi kad je u pitanju povreda van rada ili bolest. Kad su to uzroci invalidnosti, onda je potrebno da osiguranik ima 3, odnosno 5 godina staža osiguranja ako je tu invalidnost, odnosno gubitak radne sposobnosti ostvario do 30. godine života. A kad su uzroci profesionalna bolest ili nesreća na poslu, onda smo rekli da je dovoljno i 1 dan staža da bi mogao da ostvari to pravo. Visina invalidske penzije zavisi od uplaćenih doprinosa, odnosno od dužine staža osiguranja i to je jedno drugim uslovljeno. Isplata može da se obavlja samo onda kad osiguranik raskine radni odnos, odnosno kad ga poslodavac odjavi sa osiguranja, tada ide isplata invalidske penzije i ona može biti utvrđena kao trajno pravo, zavisno od vrste bolesti, ako su to maligne ili neka srčana oboljenja gde je evidentno po nauci i struci lekarskoj da neće moći da se oporavi od tih oboljenja, onda je to trajno pravo i u rešenju se ne utvrđuje datum kontrolnog pregleda, a ukoliko su neka druga oboljenja, neke druge bolesti za koje lekari, veštaci smatraju da je potrebno izvršiti kontrolni pregled, oni to u svom nalazu, oceni i mišljenju odrede, utvrde vreme kada je to potrebno i to se unosi u rešenje o invalidskoj penziji. Beograd će 6. i 7. juna biti domaćin otvorenog prvenstva naše zemlje u plesu u kolicima. Okupit će se oko 70 takmičara, dakle sa cele planete, pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije, a u organizaciji Paraolimpijskog komiteta naše zemlje. A najpoznatija srpska plesačica u kolicima je gospođa Kristina Živankić. Kristina je pre 3 decenije tačno doživjela tešku saobraćajnu nesreću, posle koje je njen život krenuo sasvim drugim tokom.
i dogodila se tragedija za samo jedan trenutak male nepažnje. Zapravo tog dana sam imala neku stresnu situaciju i krenula sam na put čisto. Navika mi je bila kad imam neki problem da sedem u auto, da se vozim i kroz vožnju mene to sve prođe i vratim se kući. Međutim, te večeri nije bilo tako i noću sam se vraćala. Ja malo nisam baš bila za noćnu vožnju, ali tako se sve to namestilo tog dana, te večeri, i zadremala sam zapravo za volanom i moj auto je samo sišao sa bankine, usporio se totalno. Pokušao sam da dam gas, da nastavim pravo za Zrenjanin. Međutim, ne znam šta se desilo, auto je počeo da skače, da se okrenuo se nazad za Novi Sad i prevrnuo se bočno. Mene je inercijom izbacilo iz auta kroz šofer šajbnu. Auto je ostao na putu, ja sam bila jedno 15 metara u njivama i tu nastaje problem. Kako je izgledalo to suočavanje sa realnošću, sa tim da nećete moći da prohodate? To ne može da se prihvati, ali mora da se nauči da se tako živi. Tako su mi doktori objasnili. Ja zapravo nisam se puno bavila sobom. Kad god mi je bilo teško, pomislila sam na moje ćerke, u stvari mislila sam uvijek na njih, jer to je prvi put da smo mi bile razdvojene. I meni je samo u glavi bilo kada ću ja da idem kući, da se vidim sa njima ili da one dođu u posjetu da budemo zajedno. Doživjeli ste tu tragediju da se povredite, a onda vas još veća tragedija zadesila krajem 90. godina, kada ste ostali bez starije ćerke. Kad se moja ćerka, kad je počela da oboleva, nije to izgledalo ni ozbiljno, ni... Ja sam se te godine i uključila rad udruženja paraplegičara. Imala sam potrebu da radim, da budem korisna i društvu i sebi. I kad je to počelo sa njom, pratila sam je u svemu. Počeli smo vrlo često da idemo po lekarima, vrlo često da ona bude u bolnici. Onda sam shvatila da zapravo ovo što sam ja doživela nije ništa u odnosu na ono što se dešava sa njom. Ja nisam prihvatila ništa negativno u odnosu na nju što se tiče bolesti. Borile smo se i ona je jako velik borac bila i razumna je bila. I ta borba je trajala od 1995. do 1999. godine kada je i obuhvaćen rat kod nas. Dogodilo se također da sam dobila takve dekubite da je zahvatilo i kosti i da sam morala da se operišem. A ona je već tada nije mogla da se operiše iako je bilo predloženo, zato što karcinom je zahvatio na takvom delu između kičme i jednjaka i borile smo se da opstanemo i nismo verovale da može da se dogodi tragičan kraj. Međutim, dogodilo se. Dogodilo se 26. septembra kada je ona preminula. Posle svih nedaća, nesreća koje su vas zadesile, vi ste našli dovoljno motiva, dovoljno snage da počnete da se bavite plesom u kolicima. Ples u kolicima je malo poznata disciplina kod nas, ali je to izuzetno lep sport, možemo slobodno reći, spoj sporta i umetnosti. I evo, 9 godina skoro već, 9. godina kako vi sa velikim uspehom nastupate na domaćoj i na međunarodnoj sceni. Pa dakle, kako je došlo uopšte
do ideje za takvim načinom angažovanja u životu posle svega što vas je snašlo? Od 1999. godine ja sam bila uključena u udruženju, bila sam predsjednik udruženja i imala sam tu potrebu da puno radim kako bih pobegla od nesreće i od bola. Sve sam to lečila radom, tako da sam u udruženju podsticala svoje članove. Imala sam tu potrebu da pomažem ljudima. Ja moje ćerke više nisam mogla da pomognem, ali sam imala potrebu da pomognem to nekome drugome. A ja sam uvek na tim našim druženjima, mi smo uvek, volimo mi da se proveselimo i da, ko voli muziku i ples, pokušavali onako da improvizujemo, da se zabavljamo. A kod kuće moj unuk, on je uvek, ajde bako da mi plešemo. Ja inače volim muziku, volim ples, od uvek sam to volela. Projekat je krenuo 2006. godine. Tu su bile još 3 partnerske organizacije i mi smo krenuli da realizujemo taj projekat i krenuo je ples. To je zaista nešto što treba vidjeti, nešto što oplemenjuje, nešto što pomaže osobama sa invaliditetom, da i naše društvo, osobe sa invaliditetom, da vide da i oni mogu sve da urade, kao i zdrava osoba jeste malo teže, ali mogu da se malo motivišu, da se uključe u, sad ovo je jedan nov sport kod nas, i da sebi daju tu i slobodu, da imaju tu volju da učestvuju u tome, jer to je nešto što prvo pomaže. Dakle, te vežbe koje mi radimo, koje se koriste u plesu, ti treninzi, verujte mi da toliko se dobro osjećam kada radim, da mislim da mogu da poletim. Na podijumu je nešto prelepo, nešto što oslobađa od svih stresova i svih mogućih negativnih stvari. Kroz ples se iskazuje sva osjećanja kroz ples i muziku. Tako da je to nešto što treba i probati i ja bih voljela da se i ostali uključe, da probaju, da sebi pomognu u tom smislu, da budu pokretniji, da budu priznatiji, da osete i da budu deo toga, jer to je onaj sjaj i glamur na tim takmičenjima je nešto nezamenljivo stvarno i to treba doživjeti. Da li možete reći za sebe da ste srećna žena? Srećna sam zato što sam imala ćerku, kakva je bila moja pokojna ćerka. Ona je moje prvo dete, moja prva radost, moja prva ljubav. Srećna sam zato što imam još jednu ćerku koja je dobro dete, koja je mnogo lepa i slatka i privržena je meni. Srećna sam zato što imam lepog, slatkog unuka koje je isto dobro dete. Imam osobu pored sebe, čovjeka sa kojim živim, koji je mnogo dobar čovjek i oni mene čine srećnim. I evo, poštovani gledalci, stigli smo do kraja 41. emisije Nas je 10%. Sve naše emisije možete da pogledate i na sajtu www.nasje10%.rs. Do sljedećeg viđenja želimo vam dobro zdravlje.